veče. U ovom izdanju emisije Darovi imat ćemo mnogo toga da vam kažemo. Ne radi se o jednom daru i ne radi se samo o jednom gostu. Radi se o više ljudi koji je učinilo jedan napor da se sačuva, dakle, naša muzička kultura ili tradicija. Sa nama večeras je, kako bismo rekli, televizijski znalac. Žena koja je itekoliko duboko u klasičnoj muzici, ne samo kao izvođač, dakle, što se tiče klavira, već i neko koji je formirao našu televizijsku sliku ili na neki način i promovisao sve te vrednosti koje su bitne i da se sačuvaju i da se zabeleže. Gospođa Snežana Nikolajević, dobroveče. Dobroveče. Drago mi je da smo zajedno ovde i da nam je tema vaša knjiga i vaših kolega pod nazivom Rađanje srpske muzičke kulture Dragutin Gostuški. Velika tema, međutim, čini mi se da je i vama odgovaralo da počnemo od tog serijala koji datira, je li tako? Koji datira od pre 30 godina. Izvolite. Dakle, znate kako, ja kad sam došla u školski program televizije, Beogradske televizije, naišla sam na jednu izuzetnu atmosferu, ali zaista izuzetnu, inspirativnu, radnu. Prosto svi mi urednici, bilo je tamo puno mladih, puno zaista već iskusnih urednika, trudili smo se da oko naših projekata, naših serija, okupimo apsolutno najistaknutije poznavaoce određenih oblasti, isto tako i izvođače, na primer muzičare koji bi učestvovali u emisijama. I to je onda davalo jedan izuzetan kvalitet. Znate, i mnoge te serije su daleko prevazišle trenutak u kome su nastale, a mislim da je to upravo i slučaj sa serijom Rađanje srpske muzičke kulture. Jedno podpitanje, znam da imate dovoljno informacija i podataka, međutim, uvek je zanimljivo kako se došlo do ideje. Vi ste tada bili mlad urednik, je li tako? To je bila ipak jedna i vaša početak onog zlatnog doba karijere. Vi inače pripremate te knjige što se tiče uredničkih poslova. Pa me zanima kako se došlo do ideje da se, da se time bavite. Mi smo radili, bar u ovom segmentu koji se zvao muzičko vaspitanje, znači to je bilo nešto što je trebalo i da obrazuje i da vaspitava. U tom segmentu ja sam imala u stvari dva neka osnovna, kako bih rekla, dve neke osnovne tipove gledalaca. Jedan su bili mališani, drugi su bili već ozbiljniji. Međutim, ja sam se uvijek trudila da napravim emisije i serije koje bi bile zanimljive apsolutno jednoj najširem auditorijumu. I tako sam i razmišljala da se u stvari krene malo sa nekom vrstom televizijske prezentacije naše muzičke baštine. Pre ove serije ja sam već imala jednu seriju koja se zvala Ono doba. I bila je vrlo lepo zamišljena. Naime, tu je naših osam autora su govorili o svojim mladim danima. Zbog toga se i serija zvala Ono doba. Znate, svako kad govori o svojoj mladosti, kaže u Ono doba. Tako da su tu bili Vuk Dragović, Milošević, Riko Josif, da ne pominjem sada, sve osam emisija je bilo. I oni su, znači, govorili o jednoj, u stvari, dekadi u svojoj mladosti. Tako da su, u stvari, te dekade, poređane jedna za drugom, u stvari, dale jednu sliku beogradskog muzičkog života negde u periodu od prvih godina 20. veka do negde 70. godina. Međutim, to je bila, znači, prva serija u tom nekom domenu. Koja je prethodila tako ovim pričama o kome govorim. Tako je, tako je. Posle toga sam počela da razmišljam o jednom zaista pravom istorijskom pristupu muzici. I naravno, koga drugog da pozovem nego doktora Dragutina Gostuškog, jednog zaista virtuoznog čoveka, koji je
vi ste videli i po ovoj knjizi, koji je u stvari taj tekst osmislio izuzetno stručno i izuzetno komunikativno, što je uvek veliko umeće. Znate, kod nas se obično smatra da što je veća nauka, tim treba da bude ozbiljnije, komplikovanije, hermetičnije i tako dalje. A on je u stvari istoriju srpske muzike od negde početka 19. veka do Prvog svetskog rata u stvari prikazao na jedan toliko pitak, toliko duhovit, toliko zanimljiv način da mislim da je to zaista onako jedno od najboljih tekstova na tu temu. Da, vi kada sve ovo govorite, dakle, mi smo tu upravo da kažemo da uz knjigu se nalaze upravo te emisije o kojima mi govorimo i to je jedan jako lep poduhvat. Vi ćete nam kasnije reći i o kolegama i o svim ljudima koji su uz vas radili. Međutim, ja se još uvijek zadržavam u tom periodu kada vi radite i sarađujete sa gospodinom Gastuškim, koji na jedan specifičan način u stvari ostvaruje tu saradnju. Sami ste mi rekli, nije lako tada se izboriti sa njegovim karakterom. Vi ste njega na neki način dovodili u jednu situaciju da sedi u studiju i da govori svoje misli i tako dalje. Kako je bilo to raditi na televiziji? Prvo nije bilo lako da ga nagovorim da se prihvati tog posla. Zbog čega? Zbog toga što je on već imao jedno ozbiljno televizijsko iskustvo i znao je da u tom televizijskom radu ima izuzetno, izuzetno mnogo prilagođavanja. Znate, u tom prilagođavanju vi morate malo da menjate svoju ideju, tekst i tako dalje. Utiče urednik, reditelj, sve to. To je prosto jedan zajednički proces i trebalo je prvo ga nagovoriti da pristane na to. Međutim, veliku, veliku pomoć smo i on i ja imali u Katarini Tomašević. Ona je tada bila vrlo mlad saradnik u Muzikološkom institutu. Danas je ona direktor Muzikološkog instituta. I ona je bila velika pomoć oboma zbog toga što je u stvari odabirala materijal za prezentaciju ideje. Za prezentaciju ideje. I tu koliko je taj tekst izuzetan, toliko su zanimljivi i primeri, znate, zbog toga što su to dela koja su se do tada vrlo, vrlo retko ili možda nikada čula kod nas, a čini mi se i posle te emisije. Bacimo pogled na prve decenije razvoja kulture u Srbiji 19. veka, može nam se učiniti da su se stvari odvijale po receptu poznatom i u istoriji i u eksperimentalnoj nauci kao princip pokušaja i pogreške. Neko pođe, u biologiji se za to obično uzima za primjer glista, ne uspe, vrati se natrag, pokuša nešto drugo i tako sve dotle dok se ne pronađe pravi kanal prodora u budućnost za koji se obično ispostavlja da se nije mogao predvideti. Međutim, kada sa malo više analitičnosti pogledamo genezu dela Stevana Stojanovića Mokranjca, onda nam se mora učiniti kao da prisustvujemo jednom dobro režiranom filmu koji se završio tačno onako kako je u scenariju bilo zapisano još 2-3 decenije ranije. Karte se su složile i glavni adut je izbačen. On će odrediti evoluciju srpske muzike za duže vreme, a u nekim slučajevima i sve do današnjega dana. Tako nam se Stevan Mokranjac predstavlja u formi svih značajnih ljudi. Ne dakle, kao određeno fizičko biće koje deluje po ličnoj slobodnoj volji, već kao instrument istorije, instrument koji ispunjava određenu misiju. Znači, ono što je Mokranjac učinio, moralo se učiniti sa njim ili bez njega. Kada sam
prvi put rekao, još dosta davno, da je Mokranjac još uvek i, nažalost, najveći srpski kompozitor, doživao sam neprijatnosti od strane živih pretendenata na tu titulu. U stvari, ono, nažalost, može i da se izostavi, s obzirom na to da su i u istoriji kulturnih naroda svi najveći umetnici bili bivši. A Mokranjčeva veličina leži baš u tome što je on klasik. Šta to znači? Klasik je, po mom pokušaju definicije, umetnik čijem delu minimalno opada vredno sa vremenom, zahvaljujući između ostalog i tome što to delo nije izrazito obeleženo pomodnim karakteristikama, nalazeći se tako u jednom relativno abstraktnom stilskom prostoru, klasično delo otvara pristup sa svih strana u svako doba i izaziva želju za ponovnim susretom. Vidite, sad ću da vam ispričam jednu dosta čudnu stvar. Ja sam odmah, čim je bila serija gotova, shvatila da je reč o jednom izuzetnom tekstu i da bi taj tekst bio isto tako zanimljiv i šarmantan kao što je i u televizijskoj emisiji. I u tom smislu sam čak počela neke razgovore sa mojim kolegom Draganom Indjićem, koji sada vodi izdavaštvo u RTS-u. I onda su to tako nekako bilo je tih razgovora i oni su zamrli. Preno možda godinu i po dana ili ne mogu tačno da odredim vreme, mi smo bili na jednom sastanku u Muzikološkom društvu Srbije i Katarina i ja smo nekako zajedno ponovo pokrenuli tu temu. Rekli smo predsednici našoj, Ani Kotevskoj, i ona se vrlo zainteresovala i tako je u stvari krenulo to, taj neki rad naš zajednički na ovoj knjizi. Bio je to vrlo komplikovan rad. Znate, pre svega, Katarina Tomašević je tu uzela jednu ogromnu ulogu redaktora. Zbog toga što ipak morate da imate na umu da je to jedan tekst od pre 30 godina. Tu ima puno stvari koje je trebalo objasniti u fusnotama. Znači, to je trebalo taj tekst na neki način prilagoditi današnjem, osavremeniti ili da tako kažem. Da, ja sam onda imala isto tu dužnost da, kao i Katarina, radim na tome, ali da napišem jedan mali tekst o tome, o toj baš prezentaciji istorije srpske muzike na televiziji, a sama Katarina je dala jednu biografiju Gostuškog. I onda, što je najvažnije, ili možda ne najvažnije, ali vrlo bitno, to je da je ceo tekst preveden na engleski. Znate, to je jedna mogućnost da se i šira javnost od naše upozna sa, u stvari, ne samo da se upozna sa istorijom srpske muzike, nego da se upozna zaista sa jednim vanrednim tekstom jednog izuzetnog čoveka. Da, ali upravo ovo što ste sada rekli, vi ste u stvari radili nešto što stvarno je poduhvat i za Srpsku akademiju nauke i umetnosti, što se tiče odseka muzike, je li tako, što bi na neki način trebalo svi zajedno da pomognu, jer ovo je naša slika, naše kulture u svetu. Tako da ja mislim da je ovo jedan veliki, značajni podruhvat. Ja mislim da će to biti značajna knjiga. Onda vi ste videli da su i sve emisije titlovane na engleski, tako da će biti za strane čitaoce vrlo lako da prate i da uđu u tu suštinu. Vratit ću se još za koji trenutak što se tiče same serije. Koliko je epizoda napravljeno i koliko je u stvari vremenski period obuhvata rad sa profesorom Gostuškim? Pa vidite kako, ja sam počela, čini mi se, da razmišljam o tome negde možda kraj 85. Onda smo mi 86. sredinom, dotle smo radili na scenarijima, negde 86. smo počeli da snimamo i 87. završili ta snimanja i emisija i serija je bila prvi put na programu. Koliko je bilo epizoda? Osam. Osam. Vi ste uspeli da se sačuvaju svih osam epizoda. Da, da. To je isto, znate i sami, u vašoj kući ponekad bilo retko, ali imali ste sreću. Ali, znate kako, tu školski program je vrlo pažljiv i oni zaista čuvaju svoje emisije koliko je god to moguće, tako da smo imali
jedna celu seriju. E, da, kada ste sada rekli školski program, vi ste imali jedan jubilej koji je skoro bio, čini mi se, tako trajanje školskog programa, tako to je nekih 50 godina ili više. Jeste. Tako da, stvarno doprinos uopšte te redakcije, vi ste došli u tu redakciju koje godine? Ja mislim da je vama tako odskočna. Ja sam došla krajem 79. godine i tu sam ostala 10 godina i to je bio jedan čaroban period u mom životu. Znate, i u mojoj profesiji. Pre svega, to je bila, kao što sam na samom početku rekla, jedna divna atmosfera. Bili su izuzetno kolege, svi znalci svojih disciplina. Ja sam tu bila jedini muzičar i imala sam neverovatno, kako bih rekla, otvoreno polje za rad. Međutim, u jednom trenutku mi se, kako bih vam rekla, taj obrazovni, ta stalna želja i potreba da se taj obrazovni, kako bih rekla, obrazovna linija zadrži. To je bilo, to mi je na neki način, sam prosto prerasla to i zbog toga sam htela da se okušam u nekim drugim domenima. Pre svega, vi znate, televizijsko vreme je za mene uvijek bila jedna ovako fantastična stvar. I to televizijsko vreme od pola sata, 45 minuta sam potpuno bila savladala. I sada je pred mene došla serija subotom uveče, nedeljom uveče, kontakt program i tako. Ti veliki, veliki termini od sat i po i to je meni bilo veoma ovako... A put oko sveta za koliko nota? Da, to je bilo još u školskom programu. Ali je ostavilo velikog traga, čini mi se. Da, to je bila moja prva serija. Da, to je isto jako moja prva serija za mališane, Put oko sveta sa 8 nota. To je i tekako ona špica je dosta bila efektna i svi mi koji smo u stvari odrastali uz školski obrazovni program, pa svako, bez obzira koliko god imao godine i dan danas misli da nam to nedostaje u medijima. Nikako da se nađe dobar modus kako da se to osveži i kako da se mladim ljudima priđe. Ja kad sam došla u školski program, njega je vodio Čedomir Mirković. Jedan fantastičan čovjek. Izuzetan um, znate, koji je tako dobro znao da vodi jednu veliku redakciju, znate. Tako da je, ja mislim da to sada nedostaje. Nedostaju veliki autoriteti, znate, on je bio veliki autoritet, on je tačno znao koliko kome treba da da prostora. Znao je da se izbori za prostor, jer i to je važno. Znate, ako vi, mislim, nemate svoj termin, mi smo imali svakodnevni termin od 10 do 12, čini mi se, na prvom programu. To je bilo. I, znate, svi smo se strahovito trudili tu. Nije to moglo da se, znate, onako napravi na brzinu neka emisija, pa će to negde da ide u ponoć ili posle ponoći. Ne, to su svi gledali. Mi smo imali sastanke ponedeljkom u 10 sati, slušajte, gde su bila razmatranja teorijska, umetnička, medijska. To su bili zaista pravi razgovor, ozbiljni razgovori. I pravo da vam kažem, svako se od nas dobro pripremao za taj kolegijum. Za taj kolegijum. Rad na ovoj seriji nije imao nikakvih problema, je li tako? To je sve bilo... Kako vam izgleda sa ove distance? Da, pa znate kako sa ove distance mi izgleda skoro nestvarno. Pre svega je bila ta jedna vrlo prikladna scenografija. Zatim smo mi imali bezbroj numera, muzičkih numera, da kompozicija, koje smo, kako bih vam rekla, koje smo oživljavali iz same partiture. Znate, tu su se angažovali i orkestri, i horovi, i kamerni ansambli, i solisti. Dakle, bio je ogroman jedan broj, to je bio izvođača i bio veliki rad samo u tom domenu. Pa posle toga, recimo, taj jedan divan rad reditelja Petra Teslića. Znate, on je bio jedan čovjek koji je zaista izuzetno voleo muziku, da ne govorim da je poznavao režiju, slikarstvo, sve i da je, kako bih rekla, ta njegova, taj,
taj njegov rukopis, znate, u kome sve ide tako lako, lagodno, gde je sve, sve prirodno, znate, gde nema nikakvih drzaja, uznemirenja. Da, to je izuzetno, zaista. Ono što je takođe značajno kad govorimo o ovoj knjizi koju želimo u stvari da prezentiramo večeras, Rađanje srpske muzičke kulture, Dragutin Gostuški, vi ste je tako naveli. Međutim, to ime stvarno nosi sa sobom jako mnogo priča i zanimljivosti. Ali mislim da se malo zna oko njegove biografije. Jednom prilikom kad smo razgovarali to rasvetljavanje njegove ličnosti, koliko vama tu izgleda tih nekih podataka koje će ova knjiga u stvari doneti noviteta koje nismo znali? Znate, njegovu biografiju će čitaoci moći zaista da saznaju iz divnog jednog teksta Katarine Tomašević, koja se bavila Gostuškim, njegovim opusom i prosto na neki način mogu da kažem da je njegov biograf. Gostuški je, kao što znate, bio vezan uvijek za muzikološki institut, bio jedno vreme njegov direktor, pokretao je izuzetno zanimljive te razgovore koji su bili razgovori o umetnosti, o kulturi. Dosta je učestvovao na televiziji. Objavljivao tekstove u novinama? Tako? Objavljivao tekstove, onda da ne govorimo o njegovim knjigama, jel da... umetnost o nedostatku dokaza, Vreme umetnosti i tako. To su sve izuzetni tekstovi. On je završio kompoziciju na Beogradskoj muzičkoj akademiji, istovremeno je završio istoriju umetnosti na Ali odustao je od rada na kompozitorskom? Pa znate kako, prosto verovatno, ja sad ne znam, nikad nisam razgovarala sa njim o tome i tako. On se posle posvetio tom teorijskom radu, posvetio estetici i to je verovatno nekako odvuče, znate, čoveka na drugu stranu, mada on ima značajnih kompozicija. Recimo, znate, on je njegov skerco, niš, to pevaju svi horovi, to je prosto jedna onako kultna kompozicija. A šta mislite, gospođo Nikolajević, možda u nekoj budućnosti, ako se sve sklopi, pa da se napravi možda i neki koncert sa njegovom muzikom i da se ponovo priča o ovoj knjizi? Pa kako da ne? Na taj način bismo u stvari dali poštovanje. On je jedna toliko bogata ličnost, znate, da bi zbilje bilo potrebno više se posvetiti njemu, njegovim tekstovima i njegovom opusu uopšte. Što se tiče muzičke kritike, njegova britka misao ili analiza stvarno nam nedostaje danas. Nekako nemamo tako ljudi koji se posvećuju. Pa znate kako, nemamo ni manje britku, a kamoli tako britku. To ćete tako da, Zašto tako? Da je to teško odgovoriti. Zašto? Pre svega nema prostora, znate. Mislite medijskom štampanim ili bilo kakvim? Tako je. Prvo to. Drugo, čovjek treba da se nametne na neki način, znate, ne može. I da bude hrabar, da? Da, može da bude hrabar, može da bude i vrlo uzdržan, ali da to ima težinu, znate, kada se nešto kaže. Da, nećemo sad ulaziti u to da li se neko ljutio ili kada neko nešto kaže da mu se sviđa ili ne sviđa, znate i sami da u tom umetničkom svetu ponekad nije lako primiti kritiku. Međutim, ja se vraćam na još jedan podatak koji je značajan, koji ne smemo da propustimo. Vi ste inače i na univerzitetu, ali tako, u Kragujevcu. Bavite se spojem medija i muzike i također ste tu ostavili traga što se knjiga tiče. Koliko će ova knjiga također ući u vaš jedan programski deo, možda sa studentima kada razgovarate i radite da vam bude od koristi? Pa, ja ću vam reći, mnogo pre nego što je knjiga izdata, ja sam silne emisije prezentirala mojim studentima. Tu su emisije koje smo mi kupovali. Danas se vrlo malo kupuje stranog programa, znate, ali tu su bili divni festivali, Zlatni Prag, Prije Italija. I svaki put kad god sam otišla na neki od tih festivala, ja sam uvek donosila jedan ogroman broj emisija odatle i to se... Mi danas u stvari nemamo tačno uvid u to šta... koji su trendovi prezentacije muzike na televiziji. Zato ja nekada, ja se sećam tih nekih usmerenja
recimo jedno, dve, tri godine biru usmerenje na rad na nekoj emisiji. Znate, tako da je taj making of bio malte neznačajniji od samog rezultata. Jeste. Posle se napustilo to, pa se išlo sa svim na drugu, u drugu krajnost. Jel da? Tako da, u stvari, mi ne znamo danas kako izgledaju ti. Moram priznam da ima nekih tu pokušaja kod nas. Sad vidim da urednica Ana Pavlović radi neke emisije koje su vrlo zanimljive, koje imaju potpuno jedan novi rukopis, znate, i koje bi možda mogle da privuku pažnju. Mislim, na tim festivalima stranim i tako. Da. Ali čovjek tu mora da se, da uđe u ono što je u tom trenutku trend i zanimljivo, a vi ne možete da uđete u to ako ne pratite to i ako ne znate. Da. Dakle, inače, položaj medijski, jel tako, umetničke muzike je stvarno sad onako uvek sve pod znakom pitanja, sve je prešlo na tržišno razmišljanje, tako da ta zlatna vremena kada su se stvarno redakcije trudile, upravo što vi kažete da intelektualce onako okuplja oko sebe, to je nešto za knjige. Dakle, mi se možemo samo o tome osvrnuti. Šta planirate dalje što se tiče, bila je promocija, dakle, u galeriji Radio Televizije Srbije ove knjige, što je logično, normalno. Kakav je život ove knjige? Imate li nameru da još nešto sa vašim kolegama, gospođa Ana Kotevska, Katarina Tomašević i svi vaše kolege iz instituta? Pa vidite, mi ćemo pre svega iskoristiti svaku priliku, kao što je i ova, na kojoj vam zahvaljujem, da se govori o knjizi. Ona može da se kupi u ovoj knjižari na Zelenom vencu, to je knjižara RTS-a. I dakle, to je važno da se na što više mesta različitih čuje o knjizi. Da se govori, da, i da budu možda eventualno neki susreti koji bi mladim ljudima u stvari da se na neki način osvetli što više njegova biografija. Tako je. Mi ćemo gledati da odemo malo van Beograda. Znate, tu ima već nekih razgovora za Novi Sad, za Kragujevac, za Požarevac. Dakle, to su isto neka mesta koja mislim, sve, znate kako, dosta je to sveže sve, jel da? Zato i pričamo da ima šta vas sve to zanima. Da, tako da. Ali sa puno entuzijazma, vi bez obzira da li ste aktivni sada, ne toliko na Radio Televiziji Srbiji, vama prije normalno i rad sa gospođom Vesnom Kršić, jel tako, vaš duo? Veoma. Fantastično funkcioniše, vi imate svoje note i to je jedan prostor u kome se vi jako dobro osjećate. Međutim, ovaj deo oko pisanja ili rada, čak i knjiga koju smo u posljednje vrijeme govorili, a to je, dakle, mediji i televizija, u stvari muzika i televizija, gdje ste vi postavljali ono pitanje umeće ili umetnost. Čak ste i tu imali, dakle, taj prilog iz emisije sa Dragutinom Gustuškim. Tako je. Kako je vam taj prilog u stvari koristio kao pokazna vežba da pokažete taj spoj umeća ili umetnosti? Pa, vidite, u svakom trenutku, ja sam tu knjigu koju ste pomenuli, ja sam nju podelila na dva dela velika. Jedan deo se zove umetnost u okviru forme, a drugi se zove umetnička forma. Dakle, ovaj drugi deo, umetnička forma, on se odnosi na televizijsku operu, televizijski balet, spot, video, dans i da sad sve to ne nabrajamo. A taj prvi deo, umetnost u okviru forme, dakle, u tom delu govorimo o tome da u okviru svakog televizijske emisije postoje ti umetnički elementi. Nekada su oni skriveni, nekada su potpuno jasno izraženi, ali dakle, svuda postoji, uz ono što mi moramo da imamo, a to je jedno znanje o tome, jedna, kako bih rekla, ja zbog toga i krenula sam sa tom idejom o edukaciji muzike u medijima na tom fakultetskom nivou, zbog toga što sam se uvijek sećala kad sam ja došla na televiziju, kako je to bilo zavisno, kako sam ja zavisila
od tada ljubaznosti svih mojih kolega starijih da mi pokažu gde je šta, kako se šta radi i tako. Tako da mislim da, da tu čoveku prođe jedan period dok se, dok se, kako bih rekla, dok ovlada svim tim. A meni se čini da opet je jako važno da vi kad dođete u medije da ste već ovladali tim nekim osnovnim potezima, jel da, i da možete da, da krenete, da nadograđujete, da, se, da, da nadograđujete, razvijate se dalje. Da, ovdje sam zaboravila samo da podcrtam što bi se rekla, da je to, u stvari knjiga je izdata i povodom 30 godina od premijernog emitovanja. To je isto jedan jako značajan podatak. Vi ste želili da spojite i to, da se sačuva upravo to što smo rekli i mediji i muzikologija. Tako, znači, mi smo nekako imali smo zaista lepu podršku Ministarstva kulture i Sokoja, a opet muzikološko društvo, RTS, njegovo izdavaštvo, muzikološki institut, svi smo se tako nekako okupili oko toga i rad na ovoj knjizi, kao što je bio rad na seriji, mi je bio jako prijatan. Znači, nije bilo nekih napora većih, ne? Traženje materijala? Pa sada je bilo samo sređivanje materijala. I da se naravno on izvuče. Da li postoji šansa da se možda te emisije repriziraju? Pa one se već repriziraju. Već se repriziraju, sasvim dovoljno, je li tako? Već se repriziraju, da li dovoljno ili ne, to ne znam da vam kažem. Ali mislim da je u nekoliko navrata reprizirano i reprizirano i nedavno na trećem kanalu RTS-a. Dakle, rađanje srpske muzičke kulture bi bilo danas i tekako značajno. Zato što ne znamo kuda ide muzička kultura, je li tako, srpska. To ne smijem ni da vas pitam. Ne, vidite, ja mislim da bi to prosto bilo samo dobro da se, kako da kažem, da se definiše. A inače imate danas izuzetnih dela, kompozitora, pravaca, mislim, mi smo... Jasno, razvijem šta je, se. U stvari, zašto je Gostuški uzeo baš ovaj period? Zbog toga što je on rekao da je u stvari tom generacijom kompozitora Konjović, Hristić, Milojević, u stvari srpska muzika apsolutno uhvatila korak sa evropskom muzikom. Pravio paralelu? Da, prosto uhvatila je korak i od tada se kod nas na muzičkom planu dešava ono što se dešava na muzičkom planu Evrope, svetskom muzičkom planu. Do tada je srpska muzika sve pokušavala da uhvati korak. I taj trenutak kada je ona u stvari definitivno postala deo evropske muzičke, jel da, kulture, tu je Gostuški za ovaj trenutak bio stao. Ja sam naravno mislila uvijek da će mu moći da nastavimo baš tu gde je on, gde je on stao kod tog, kod tog perioda, pa da će se dalje razvijati. Posle, kako da vam kažem, urednici, svako ima svoj, svoje ideje, svoje poglede. Tako da teško vi možete nekome ko vas nasleđuje da kažete sada treba nastavi, da radiš to i to. Ne, ima neku drugu ideju i tako. A opet u muzičkoj redakciji čini mi se da nije... Tu nikada nije postojala takva jedna želja da se neka istorija, jedan istorijski deo prikaže. Znate, tu se uzme jedno delo, ne znam, napravljena je i Koštana i Dnevnik jednog ludaka i Seme zla i da ne nabrajam sve, baleti, ogromni, tako. Ali to je u stvari jedan prostor gde se takve kompozicije i takva dela prezentiraju. A ovaj školski program i taj obrazovni segment je u stvari jedno mesto gde mogu ovakve serije da se rade jako uspešno. Ali zato su tako i dugotrajne. Moramo priznati da smo neke stvari i zaboravili, sigurno iz tog perioda. Međutim, ovo se čak i došlo i do knjige, što znači da imalo je svrhe. Što ste se na taj edukativan način pozabavili. Ono što bi bilo dobro za još, evo, imamo još prostora, naravno, i da pomenemo da, dakle, knjiga izašla u izdanju izdavaštva Radiotelevizije Srbije. Jako je zanimljiv i taj edicija, to je u stvari TV polica, onako vrlo simpatično izgleda. I na neki način svako ko bude želeo da se, ne samo muzikolozi, jel tako, nego ljudi koji se interesuju
za našu istoriju ili muziku, a i za samo ime Dragutina Gostuškog imaće priliku. Samo mi recite, kada ste završili seriju i kada ste razgovarali sa Dragutinom Gostuškim, kako je on bio zadovoljan i šta su njegove misli bile tada? Da li je bio kritičan prema sebi, da li je bio kritičan prema vama i uopšte da li mu se sve to sviđalo? Pa vidite, sviđalo mu se. Sviđalo mu se. Što je dobro. Zato što je on, u stvari, čini mi se, ostvario jedan ogroman procenat onoga što je zamislio. Znate, ja se sećam, meni je predavao profesor Hercigonja, on je bio jako duhovit čovjek i jedan put ja mu pričam o nekom svom radu i kažem, profesore, pa jer vi shvatate da je tu ostalo 10% od onoga što sam ja zamislila. A on kaže, čak 10% vam je ostalo. Tako da je, a mislim da je ovde kod, od zamisli Gostuškovih ostalo sigurno jedno 70-80%. Da, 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 da. Zato što je on i u samom radu na tom tekstu dosta vodio računa o tome koje kompozicije možemo da prezentiramo, šta i tako je nekako to. Znate kako, vama u stvari muzika u tom istorijskoj prezentaciji, ona vam služi ne kao polazište i kao neko mesto za proveru, što je recimo upisano jednoj istoriji, nego vam ona služi kao element vaše priče. Mislim, ona ima glavnu ulogu. To je drugačije. Naravno, drugačije je ona na televiziji. Potpuno istorija muzike na televiziji je potpuno drugačija od istorije pisane muzike. Jer vi imate u pisanoj muzici imate kompozicije koje prepričavate, jasne, objašnjavate, jasne. I onda možda posle tu gledate to kako je. A ovde vam ta kompozicija ulazi kao deo vaše priče. Sasvim jedan drugi. I tako da je on u stvari, znajući koja će dela moći da prikaže, on je na taj način formirao i tekst. Znate, ta muzika je bilo ili nešto što nadovezuje na tekst, ili nešto što tekst nije rekao, ili nešto, to je jedan ovako dosta kompleksan proces. A to znači da je bio dobar saradnik? Da. Ili čuvate, dakle, jednu dobru sliku, ali dobro, uvek nije lako. Ali znate kako, svi smo mi bili tu nekako, znali smo da je to jedna vrlo ovako značajna stvar, još onda smo znali i svi su se tu trudili da imaju strpljenja. Da imaju strpljenja i da nekako izađu u susret onom drugom. Evo, za kraj samo mi recite i odajte tu tajnu, jer jako je lepo razgovarati sa vama, zato što vi ipak predstavljate taj, kako bismo rekli, taj period koji, ko zna kako će neko od nas ikada moći da dobije takvu vrstu i istorijske atmosfere i svega i televizije. To je stvarno neponovljiv trenutak. Dakle, kada gledamo taj kadar, kada on sedi, dakle, u toj scenografiji i ta vrlo jednostavnost, kako vi sad gledate sa strane? Danas smo opsednuti različitim, ili tako, efektima, haosima oko svetla, oko scenografije. Vi imate jednu gromadu, ili tako? Ali, muzičke misli. Znam što hoćete da me pitate. Da, mislila sam na taj. Da, pogledajte, kad vi imate jednog izuzetnog čoveka i jednu izuzetnu misao, onda ne morate mnogo da se, da se trudite oko televizičnosti. Znate, što je manje toga, to morate da nadomešćujete raznoraznim efektima, brzinom, već svim tim stvarima koje su. Ali kad imate, mislim, ja se uvijek tu vraćam na one tri emisije o Svjatoslavu Richteru. A, da. Zovu se Richter Enigma. To je prosto fantastično napravljeno. Znate, Richter u svojim već poznim godinama sedi u jednoj praznoj sobi za stolom i priča. A to samo dovoljno da Richter sedi da priča. E sada, šta je tu? Svaki taj njegov iskaz, znate, on je potkrepljen
ili iskazom nekog od njegovih saradnika, prijatelja i tako, ili nekim snimkom. Tu su učestvovali, pa ja ne znam nikoliko televizija koje su davale te sve svoje materijale i tako. To je, ali u stvari tu imate jednog čoveka koji sedi za stolom i priča. Razumijem vas, dobro smo došli do, i do tog segmenta, zato što je to dragoceno upravo za današnju produkciju ili ili pravljenja emisija o muzici. Mi smo svi, dakle, tu negde na nekom tragu, tražimo se, međutim, sa ogromnim zadovoljstvom pričamo o Dragutinu Gustuškom, dakle, rađenje srpske muzičke kulture i, naravno, Snežana Nikolajević, koja je, eto, imala sreću, je li tako? To je i ja vidim da je to vama i tekako značajno u vašoj karijeri. Veoma mi je značajna bila ova knjiga. Veoma, mislim, značajna koliko i moje knjige koje sam pisala, znate. Baš mi je bilo značajno da to izađe i vrlo sam zadovoljna i prosto zahvalna svima koji su oko toga učestvovali. Mi pozdravljamo sve kolege, naravno vaše dragocene saradnike i Muzikološki institut i sve ljude koji su u stvari pomogli da ovo ugleda svetlost dana. Dakle, ovo je bio jedan od darova Snežane Nikolajević. Ja uvek kada kažem o darovima, svi mi poklanjamo dakle nešto jedni drugima, a ovaj dar Dragutina Gustuškog je u stvari na nama da ga prepoznamo pa onda da razvijamo svoje. Mnogo hvala i vidimo se dakle na nekim koncertima, vašim koncertima. Jel dakle, pijanizam ostaje kao večna ljubav? Ostaje, naravno. Neće se to menjati. Naravno. Viđamo se i pričamo dalje. Hvala još jednom. Hvala vama na pozivu. Prijetno.